nevoljno za milost zbore moje oči, moje usti vrt beli, časni, sudnji uronjen u modro sunce, rascepljena svetlost boje, okupan u slane vode gde ubiru srca mog luke. Šta kažeš, Luke, da li su to ruke dragog prijatelja što u nedrima mu raste vrca begunca i krvju obliven posipan, ostaje strastven do posljednje reči. Čak posle reči na crti usana ostaje da zveči njegov krik za tobom i glad. Da, znam, Luke, ne govori, ne zvoni ljudima, ne daj ljubav na srce, na krilo, na udi, ne govori šta je blud i šta je oko duše. Ima nas raznih, ima nas strašnih. Bolje se okreni s ostanom azuru i u raspeću između nogu celivoj misel svoju sapeto njegovu. Ko brzalica utoka u reci što završava. Reci, da li si volela više sada ili nekada davno, kada si prebirala bobice ljubavi na svoje suknji, a potom vodopad zrna nosila njemu na dar, njemu na slad. Ja sam ostala ista, mlada, s nečim lepljivim na kapcima, na očima, u pogledu valjda. Grimizne bobice dečje, njihova boja i sluz, traže biti posisane i sada cela i probodena do temena. Ja želim biti smaragd. I pustara nije pustara, jama nije jama, ponor nije ponor, vidiš, niže se čokot grožđa na livadama srca moj.